Trka počinje ovde na Adi Ciganliji kod kafića Broda. Više o ovoj trci reći će nam Ivan Redenković. Dobro jutro. U kojim sve gradovima se trči trka danas? Trka ko je prvi u okviru Muvika se trči u Beogradu, u Nišu, u Kraljevu, u Šapcu i još nekoliko gradova. U Novom Sadu isto trče ljudi. Danas je u Novom Sadu maraton i trčeće maraton i 10 km, tako da će danas oko cela Srbija da potrči. U isto vreme, ali tako? U isto vreme, u 12 sati. Sve ovo organizujemo u okviru Muvika, to je Evropska nedelja pokreta, gde se u svim gradovima u Evropi održavaju ovakve slične manifestacije sa ciljem promocije fizičke aktivnosti. Mi smo ove godine, znači Beogradski trkački klub uz pomoć asocijacije Sport za sve Srbije, napravili smo kampanju koja se zove Ko je prvi. Ove godine nam je cilj da promovišemo borbu protiv gojaznosti, jer imamo alarmantan podatak da je više od pola ljudi u Srbiji gojazno, a kroz ovu kampanju hoćemo samo da jednostavno postaknemo ljude da malo razmisle o svom zdravlju i da krenu da se bave trčanjem. Zašto trčanjem? Zato što je pre svega besplatno, zato što svako može, to je prirodan način kretanja i može da bude jako zabavno. Pored toga, trčanje, znači nije samo trčanje dovoljno da se reši problem gojaznosti, ali trčanje je dobro zbog toga što stvaranjem navike trčanja, jednostavno trčanje povlači ostale druge dobre navike. Da jednostavno vodimo računa o ishrani, da počnemo polako, ako neko puši ili pije, jednostavno kad krene da trči, polako i ostavlja te poroke. Šta je još dobro, trčanje razvija neke vrednosti koje danas nama tako fale. To je samodisciplina, samopoštovanje, istrajnost, upornost i na taj način praktično mi želimo da jednostavno pomognemo i pojedincu, a zbir svih pojedinaca jeste društvo, da jednostavno podignemo zdravlje i podignemo kvalitet života na viši nivo. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala. Čuli ste, trka počinje ovde na Adi Ciganliji, a staza je dugačka 3 km. Toliko za ovo uključenje studio.